Ćao, ja sam Aleksa Bobičić, student Beogradske više poslovne škole. Bio sam u Ocean City-u, ovo mi je druga godina. Dunkin' Donuts mi je bio prvi posao. Radio sam na kasi većinu vremena. Međutim, ima poslova, radi se i na kafama, na sendvičima, čišćenje, sve je uključeno. Ima bakšiša, nije bog zna šta, ali kad se doda na regularnu satnicu 9.25 i bude okej. Drugi posao mi je bio u Big Easy restoranu. To je generalno novi restoran. Radio sam kao konobar, 3.63 je satnica za konobare. Plus bakšiš, sve u zavisnosti da li je vikend, da li je preko nedelje, ali bude između 100 i 200 dolara. Pa turističko je mesto, leti ima previše studenata, ima previše hotela, previše restorana, samim tim je mnogo lakše naći drugi posao nego u drugim mestima. Generalno ljudi menjaju u Ocean City ako im se ne sedi po 10 poslova za sezonu, tako da je vrlo lako naći drugi posao, pogotovo ako imate dobar engleski, onda nikakav problem nije. Pa Ocean City je dobar za ljude koji neće da upropaste leto da bi samo radili i da bi bilo to da bi se vratili s tim parama, a ko hoće da se provede, ko hoće da upozna dosta ljudi, što studenta širom Evrope, što Amerikanaca koji dolaze tu turistički, super je za to. Ko hoće samo da radi, neće baš moći tek tako lako, jer svako večer su izlasci, svako večer je neko druženje, tako da nema samo spavanja i posla. I zato se meni svidio i zato sam drugi godin otišao opet tamo. Pa ima dosta interakcije sa ljudima, pričaš engleski, usavršavaš ga, slušaš nova iskustva drugih ljudi, savjetuju te gde da putuješ, šta da radiš, kako da se snalaziš. I bolji je novac, naravno, radi se na bakšiš, a tamo je bakšiš obavezan, tako da se zarađuje bolje nego na poslovima gde je fiksna satnica. Lakše je, kraće su smene. Putovao sam, za vreme programa sam išao na neke dvodnevne ture tipa Washington, Philadelphia, Nijegarini vodopadi, Atlantic City i na kraju, zadnjih 15 dana sam išao na zapadnu obalu, Los Angeles, San Francisco, Las Vegas, Grand Canyon, Zion Canyon, Dolina vatre, bilo je još usputnih nekih stanica, ne mogu sad da se setim svega i na kraju normalno New York, par dana i to je to. Pa našli su se, realno našli su se tu za svako moje pitanje, za sve sam dobio odgovor, za sve su mi izašli u susret, promjena datuma leta, savjeti što se tiče poslova, smeštaja, sve je bilo na mestu, tako da preporučio bih. I drugima, bio je i moj brat 2 godine pre mene, tako da smo zadovoljni.